Danas ću vam pokazati drvo magrive, kako ono izgleda i reću vam nešto više o ovoj vrsti. Ovde ispred mene imam jedno oko 6-7 godina staro drvo magrive, koje je ove godine prepuno cvetova. Znači, ovo je druga godina da ovo drvo cveta. I drvo magrive spada u listopadno drvo i koristi se u voćarstvu kao podloga za kalemljenje trešnje ili višnje. Inače, cveta od aprila do maja, dok, na primjer, ove godine je počelo cvetanje već na kraju meseca marta i cvetovi su tada izgledali ovako, a danas je većina cvetova već precvetala i sada oni već su zametili male plodiće. Znači, ovde možete videti mali plodići kako izgledaju. Inače, iz svakog cvetnog pupoljka se razvija po nekoliko, znači 5 pa do čak i 12-13 cvetova, koji su inače samo oplodni, tako da možda imamo samo jedno drvo da bismo imali plodove. Inače, plodovi su jestivi, ali se ne preporučuje njihovo jelo, iz razloga zato što poseduju cijanid, koji je inače u većim količinama otrovan. Tako da bolje ne konzumirati plodove. Inače, ja uzgajam ovu podlogu da bi imao semenke iz kojih generativno uzgajam podlogu za većinu sorti trešanja koju na nju kalemim. Evo, sada ću vam pokazati kako izgledaju listovi magrive. Znači, ovde možete videti list. Sada ću da ga otkinem, pa ću ga staviti pored trešnje tako da videte jedan pored drugoga kako izgledaju listovi. Evo, sada ću da otkinem i sa trešnje, tako da vam pokažem te listove jedan pored drugoga iz blizine. Znači, levi list je list magrive, a desni je list divlje trešnje. To jest, ovde u pitanju više nije divlja trešnja zato što je kalemljena sorta, ali isto takav list ima i divlja trešnja. Evo, sada pokazat ću vam iz malo bližeg kako izgleda samo stablo magrive. Znači, ovde možete videti stablo. Znači, ono je sad već dosta debelo, znači nekih 5 cm otprilike u promeru debljine. Evo, vidite kako izgleda ta kora. Plodovi sazrevaju negde u julu i avgustu mesecu i tada ih čistimo od jestivog dela, to jest od mesa. Lepo ih operemo, osušimo i pripremamo ih za uzgoj podloga. Znači, još ovu vrstu nazivaju i divlja višnja, turska višnja, rašeljka. Tako da, ukoliko vidite neko tako ime, znači naziv takav, znajte da je u pitanju u stvari jedna te ista podloga magriva. Inače, za razliku od divlje trešnje, ova podloga je bolja na krečnim i suvim zemljištima, dok nije pogodna za zemljišta gde se zadržava voda i ima nešto manju bujnost u odnosu na divlju trešnju. Što je inače dobro, zato što možemo lakše da beremo plodove. I kompatibilnost sa sortama trešnje je dobra. I ova podloga kod mene veoma dobro napreduje, iako je kod mene ovde dosta zbijeno zemljište. Evo, sad ste videli kako izgleda podloga magriva, koja se koristi kao podloga za kalemljenje trešnje i višnje.
Pozdrav svima.